25 tona mazuta koje se izvelo u jednu malu rečicu Moravicu, koja je potpuno preplavila sada jezero. Mazut je preplavio jezero u Parmencu, jezero u Međuvršju. Morava je potpuno zagađena, stanje je izuzetno alarmantno, izgleda jezero kao da ga je neko asfaltirao. Nadležni ćute, niko se ne oglašava, niko ne kaže ni jednu reč. Ovde danas treba da bude i ministar ekologije i svi iz vlade odgovorni za ovu katastrofu koja se dogodila. Svi ćute i niko se ne javlja da je živ. Naravno, oni samo se jave kad imaju neku dobru vest i nešto pozitivno. Čim je nešto negativno, čim se nešto dogodi loše, niko nije kriv, svi ćute. I da čovek koji je bio tu obavesti nadležne odmah. I da li je moguće da mazut počne da ističe u ponedeljak u 11 sati, a utorak u 10 sati prvi neko od inspektora dođe da vidi šta je bilo. Posle 24 sata. Da li je moguće da ekološka inspekcija koju vodi Lidija Ristić, koja je trebala odmah da bude uhapšena, ne reaguje uopšte i da kaže da nije nadležna, ali vidjet će ovih dana će obavestiti nadležne. Da li je moguće da inspekcijske službe koje u ovoj opštini postoje i primaju platu nisu alarmantno zvale svoje šefove da odmah pošalju ovde ekipe, nadležne ljude da se to zaustavi dok je još bilo na području Ivanice, na Moravici? Da li neko može da objasni kako može mazut da se spoji sa kišnom kanalizacijom? I ko je to smeo da uradi? Naravno, to ni lud čovek ne bi projektovao da se to tako izvede. Niko nema da se oglasi šta se dogodilo i šta će se preduzeti i da se obavesti narod šta treba da urade ljudi koji imaju imanja, koji žive pored Morave. Evo na jezeru, uz Moravu, niz Moravu, ima 1000 vikendica. Sve je to zagađeno. Ljudi imaju bunare, zalivaju, piju vodu sa područja Morave. Šta sa njima? Niko nema da im da uputstva. Danas je u poseti Ivanjici bila republička inspektorka za ekologiju. Ona je jednostavno obišla, pogledala, snimila i rekla: nemam nikakvu izjavu, nemam nikakvo obaveštenje za građane, niti izjavu za medije. Pa šta će narod da radi? Ko treba da mu saopšti šta da radi i šta da preduzima posle ove katastrofe? Da li je moguće da Republički zavod koji se nalazi u Čačku za ispitivanje voda, jer je to već došlo i do Čačka, ćuti, ne daje isto nikakvo obaveštenje? Direktor, politički postavljen, mora da ćuti, zovu ga, ne javlja se na telefon, ne javlja se nikome. Kad ga pitate šta da radimo, zovete, oni kažu vidjet ćemo i to je sve. Direktor vodoprivrede ne sme da ni jednu izjavu. Zašto? Pa smenit će ga neko, ako bilo koga kritikuje. Niko ne sme da kaže jednu reč.